2020. godina definitivno je najgora godina za festivale u celom svetu. Svedoci smo da su se mnogi festivali odložili, ali zato jedan nije. Jedan od najvećih evropskih festivala, odnosno festivala u ovom delu Evrope, na otvorenom koji se održava, ove godine je preživeo. Ako ste ikada bili u Mariboru, ili ukoliko ste ikada čuli za Maribor, naravno da jeste, onda ste čuli i za međunarodni festival Lent. Lent nudi ogromne mogućnosti, od muzike do pozorišnih predstava, dečijih predstava, raznih performansa, stand-up komedije, sve to na otvorenom. Obići ćemo većinu toga, ali ćemo se najviše skoncentrisati na stand-up komediju. Opa, evo ga, stand up plan. Pa imate ovako razne, da nam na primjer obratite pažnju baš na ovaj dan. Ne znam, baš tu dosta komičara. U svakom slučaju bit će ludilo. Okej, dakle ovako, ostalo je nekih 5 minuta do početka predstave, do izlaska prvog komičara. Idemo sada ekskluzivno u backstage da vidite kako se likovi koji će da nastupaju komičari ponašaju. Dakle, kada uđete unutra, obavezna je maska. Obavezno maska mora da bude. Dakle, pogledajte. Ovo je ta grupa ljudi. Ovo je ta grupa ljudi, dakle ovako. Perica Jerković, dugogodišnji komičar. Dejan. Uroš Kuzman, pogledajte što radi, tako se priprema za nastup. Pogledajte kako se, on je tačno tih. Uroš Kuzman. Kako smo družba, kako smo lijeći na redu. Se za centimetar, ko ustaviš mi kateter, znova vem da še ljubiti znam. Hvala pa meni! Hvala mi smo počeli! Deja, niko mi spuši! Trenutno je fajn biti komik, čeprav pač so pogoji težki, ampak le, treba je delati za tve, tako da. Meni je bilo ful dobro. Super, super. Prvič sem bil na Lentu in pustil sem v svojo devičnost, to je to. Pa dobro, bilo je malo gore dole. Uh-huh. Prvi dio je bil dober, drugi malo tako. Pa dobro, dobro. In... Perice! Perice Jerković. Ovaj put sem se potrudio, da je bilo najbolje nije, ali ja sem 13. put na Lentu, znaš. Pa ono, znaš kako je seks prvu godinu sa curom ili sa ženom i onda 13. godina. E, tako da ovaj, to u tom kontekstu je bilo odlično. Prvo veče, uspešno završeno, a zašto ne bi bilo uspešno? Videli smo 4 sjajna komičara iz Slovenije. Svi su zadovoljni, publika zadovoljna, čuli ste, komičari su zadovoljni, organizatori su zadovoljni. To znači da je veče itekako uspelo. Festival je tek počeo, tek će da se zaukava, tek će da se čuje humor, smeh i aplauz. Ćao, vidimo se sutra.